kuc ima koga. Šama Ibara, jeste mi dobro. Rekao da vas povedem malo u šetnju St. Louisom da vidite šta se dešava danas u današnjem danu. Sutra na titulu sa svi napadam, jedina si s kojom život vidim svaki dan. Obaram, redom osvajam, uzimam što poželjniku Genghis Khan. $30. $30. Pujeri. A gospođo, a šta mislite da mi se sklonite s puta, ha? Hvala. Lažem, nema nikoga, ba pričam s kamerom, ba šta vam je bolje? Šta mislite da se ja svađam s ljudima ovako, ba? Hoš me slomi neko, bolan, halo? Glumim, bolan, glumim. Damn. Da vas pitam nešto, jel vi volite ovako, kad ste sami, kad niko ne gleda, šupat nos, zajebavat se sa slinama? Šalim se, ba ne volim ni ja to raditi. Napolje je nekih ugodnih 35 stepeni. A ja sam obukao duksercu zato što sam debelo u krme i što sam malo puno više vode popio. I zato što ne želim da ljudi da vide da sam fet, pa sam to prekrio kakav treba u pubertetu, znaš da niko ne vidi. Tako, to je sve istina. Evo nas je rane u centru Bosanske Mahale, malo chillamo, znaš, idemo na specijalno jedno mjesto koje vi jako dobro znate. Vaha, kume, da nam baci neku zabavu, nešto ono, tipa što vi izbacuju. Tijelo silovito, kao da je bajka, noća se mi dijamantu, jedini zadatak, okolo levata, iz inata, kukovima trese, da se trši plata, lata, ta. Say hi. Em tìm của anh rồi. Who's it? What is? Camera. Camera. Oh, nice. I know I better not. Joj, znači, kad u nekoj dalekoj budućnosti neki novi klinci budu srali o pravoj muzici i o pravim vrijednostima u nekim hologramskim statusima, ono, nema više muzike ko što je nekad Rasta pravio muziku, jarane moje. Danas samo neki bitovi, nešto, ništa ne razumiješ, da. Djeco, droga, znači, koriste zaštitu protiv boleštura raznih koja se tam dešavaju, znači, budite pametni. Znači, nemojte nikako raditi stvari koje ne trebate, koji su za odrasle, koji čak nisu za odrasle, ja znam ko to radi. Shopping gotov, znači, idemo kuću sada fino, kupio sam neko piće, neki probiotik $4, pa da probamo nešto vege, nešto da se usereš od njega, pa ćemo vidjeti, ćemo se usrati od njega. Ide udvaranje, puno snogu, obaranje, klasično je razaranje, da bude spremna za hapanje. Tako radimo mi, kod kuće ili na strani, balkanska krga provi, na noge dižu se svi. Idemo sta banana, ne puštaj mi šabanana, atmosfera lagana, ček neko ja zapadana, DJ zavrtio mi kakvu. Zašto ja dado? $4. Koda celer jedem, koda celer pijem, Šta je ovo? Celer, krastavac, fenel, šta je fenel? Jabuka, mint tea, collard greens, lemon, kale, špinat, znam. Ako da sam očeo kod Nane u baštu, ja rane izabro i sve ono izmiksuo. Ovaj zdrav život će me ubiti, hoće svega. A sad da vidimo što će biti, što ja sam mogu jednu kol popiti. Halo, Mirza, neki youtuber. Da znaš da završi tu vlogu sada, rane. Ja za te nema, ali si u vlogu. Evo, šaljem ti poruku. Znači nikad više probiotik piće, jedva sam sebi došao, jarane. Znači evo nekog odgovorio je nešto, da vidimo šta kaže Mirza. Loga, brate moj,
Evo veliki pozdrav za tvoj vlog, veliki pozdrav za tebe i čekam da dođeš u Bosnu, samo da znaš, znači pod hitno moraš da dođeš u Bosnu i to je to. Još jednom pozdrav za tvoj vlog i pozdravio ni ženski da možda ih sve baniš, sve su tvoje omene. Mirza je legenda, znači Mirza je babo nacije. Evo komšinica je upravo došla isto ko da je znao, treba da kosimo pravo zajedno. Sad ću ja, Dženet, polako. Dženet. Znači, evo ga, plen, znači, da vidite kako ja to planiram. Uglavnom, vidit ćemo se kasnije, tamo vamo, odo sam malo već spavat. Imam još 3 dana da radim, lako ako Bog da 3 noći i onda sam slobodan 4 dana u koja planiram da nasnimam stvari, da se odmorim kod čovjek, da odem do teretane, da ovo tijelo vratim u onu jaku formu, lazim, uvijek sam u formu. Sad treba malo, znaš, smršati, malo curcem. Kako je, komšince? Uglavnom, vidit ćemo se, nadam se da ste uživali u današnjem vlogu i budem fini pa, budem lijep kultu, tako to, kulturca neka. I haj, čao! Se čujemo za neki 10 dina, go on, vidjet ćemo gdje smo, moj nebesno, gori srcu.